Recimo da sam tu negde prosek kada su u pitanju fizičke aktivnosti. Dosta sedim u kolima, sedim i pored televizora, umem dobro i da pojedem, povremeno se malo više napregnem, ali neredovno. Takav mi je jednostavno posao. Sve zajedno nisam u kategoriji fizički spremnih. To važi za period dok nisam sreo ove ljude. Oni su preokrenuli moja razmišljanja. Promenili su mi način života, nametnuli mi druge ciljeve. Ali to nije bila njihova namera. Oni su jednostavno bili to što jesu, a ja sam od tog dana poželeo da budem jedan od njih. U zemlji Srbiji sedi se prosečno 8 sati ispred televizora. Po toj i takvoj neaktivnosti mi smo prvi u svetu. Sa druge strane, odlični smo u ispijanju piva. Prvaci smo sveta u pravljenju domaće rakije. Imamo događaje koje niko drugi nema. Imamo kobasicijade, kupusijade, slaninijade, roštiljade. Čak imamo i mudijadu, pripremanje jela od testisa domaćih životinja. Zato smo i jako dobro plasirani u bolestima srca i malignim oboljenjima. Možemo mi uprkos pokazateljima još ovako. Mi smo nebeski narod. Ali ja bih pre rekao, oni su nebeski narod. Ovi ljudi nisu tako mladi, a trče. I prvo što se pitate je kako to mogu? Odmah da vam kažem, mogu jer trče bar 3 puta nedeljno. Trčanjem se oslobađaju viška kilograma i trčanjem se oslobađaju stresa. A to su 2 najveća napadača našeg organizma. A šta rade ovi drugi koji ne trče? Oni ne da trče, nego uglavnom sede i niko ih ne može pokrenuti. Dok sad mi pričamo ovo, dok dajemo savete i ličnim primjerom pokazujemo, neko sa druge strane televizora stoji, odnosno sedi, u običajnoj pozi, sa leve strane su mu grickalice, možda čak sok ili pivo i on gleda u ovu našu priču, a mi kažemo, ajde sad čekaš, kreni. Šta misliš kakav je njegov tamo tekst? A ne mogu ja to. To je za mene teško. Nemoj sad. Sada da trčim. Ma pustite me, gdje ste me našli sada da trčim? Evo ja ću sada da stanem između jednih i drugih. Ovih koji trče, znači zdravi su i dugovečni, i ovi drugi koji ne trče. Nije mi jasno kako mogu. Verujem da ima mnogo takvih koji misle da ne mogu. Zato ja pokušavam umjesto njih. Ali šta je ideja? Kakav je plan? Spremit ću se da istrčim polumaraton. Da vidim koliko je to teško i pre svega da li je uopšte moguće. Bolje je da ja to uradim umjesto vas. Ako se vama to sve svidi, ako vam se učini da možete, onda bar znate kako da počnete. I od nule, i od nule. A odakle ta ideja? Pa preokret u mojoj glavi dogodio se jer sam na delu video gospodina Miloja Andrića, ima 80 godina, gospodina Božu Štulu, ima 64 godine i gospođu Stojanku Sokol, ima 50 godina. I tada sam rekao sebi, možda bi se mogao spremiti, probat ću. Počeo sam da se spremam. Imao sam još 6 meseci do početka maratona. Morat ću da se odmoriš malo. Sada me vidite 17. aprila kako sam se pojavio na startu 24. Beogradskog maratona. 6 meseci je prošlo jako brzo i sada je došao taj dugo očekani dan. A kako sam stigao do ovog starta, to ću tek objasniti. Neka prvo krene trka. Tek kada sam se našao u društvu pravih i iskusnih maratonaca, shvatio sam šta znači učestvovati na jednom ovakvom događaju. Kako on sa lakoćom trči. Ali priroda je njemu dala baš to, ta takozvana slamasta građa, znači kao pero je. A gdje je čovjek od preko 90 kg, on prosto nije za ovu disciplinu. Dakle, tu sam negdje ja oko 90 i sad toliko... U stvari, iz mene sad govori jedna trema. Sad tražim mane, da bi se možda opravdao. Imao sam tada i dilemu, da nisam možda precenio svoje mogućnosti, da se nisam uzneo. Većina prijavljenih za polumaraton i maraton izgledaju mnogo sportskije nego ja.
Kada se pojavio moj trener, iskusni maratonac Boža Štula, osjetio sam da nisam sam. I to mi je bilo jako važno. A kada sam stao pored veterana maratona, tek tada sam osjetio indirektnu podršku. Pogledajte ove mladiće i slušajte koliko su do sada istrčali maratona. Koliko vi? Ove godine 10. Gospodin Boža? Ja ukupno 34. Vi? Ja mislim da je 50. Ojoj. A Nedeljko? 95. ovaj put. You come from Sweden? Stockholm, Sweden. Just because of the marathon? Yes, because of the marathon. Juče sam ga vidio. I can't understand you. Koliko ima godina? You're running through the world all around just because of the marathon? Yes, Globetrotter marathon. Yes. And how old are you? Is it? I'm 72 years. May I take a picture with you? Yes. Jo, sen är det. Kad budem 95, isto što manje. Ovaj pokret. To je pokret. Iz Amerike dolazite ovdje zbog maratona? Da, 27 godina. Ali imam brata, sesteru, a oni su, pa stara je, tada, 90 godina manje 15. Moj plan je da na Beogradskom maratonu istrčim polumaraton, ali istovremeno i da snimim dešavanja na putu do cilja. Da pokažem kako to izgleda kada biste vi trčali. Da vidite i sami kako to drugi podnose. Ili 5 km bez ikakvog opterećenja. Na putu dugom 21 km pratit će me snimatelj Vlada, a njega će na motoru voziti i prijatelj Vlatko. Sad vidimo šta smo radili prethodnih 6 mjeseci. Šta bude, bit će. Otisnuo sam se uz i niz ulice Beograda. Stalo mi je da uspem. Ceo put će ispratiti kamera. Sve vreme trčanja mislit ću o mojoj ciljnoj grupi. A to su svi oni koji misle da ne mogu i da je za njih ovo nemoguća misija. Samo da znate, u pripremi za ovo pojavljivanje na Beogradskom maratonu ništa nisam prepustio slučaju. Pre nego sam i pomislio da potrčim, prvo što sam uradio, posjetio sam kardiologa. Najpoznatija ustanova za to je Institut za kardiovaskularne bolesti Dedinje. Dobar dan. Poštovanje Jovane, dobrodošli. Kako ste dobro? Ja sam se spremio za vas danas, odlučio sam to će biti ovoga dana. Danas ćemo da uradimo test fizičkim opterećenjem. Da znači vidimo, pokretna traka? Tako je, na pokretnoj traci, može da se radi i na biciklu, ali mi radimo na pokretnoj traci, da vidimo u kakvoj si fizičkoj kondiciji i da li postoje neke promjene tokom testa fizičkim opterećenjem u radu crčanog mišića. Dakle, ako vi sada date meni zeleno svetlo, ja idem i spremam se za maraton. Može da počne spremanje za maraton. Kako ste, Jovane? Dobro? Dobro. Ko može čoveka da natera da trči 20 km? Ajmo, idemo još malo brže. Ti ne bi smeo da radiš duže od 45 sekundi do 1 minuta da trčiš sa ovim opterećenjem, jer je srčana frekvenca preko predviđenih 85%. I što podrazumeva ćemo sada u ovom momentu i da završimo ovaj test. Jovane, rezultati testa su jako dobri. Nemaš nikakve promjene na EKG-u, dobro si izdržao planirano opterećenje, možeš da počneš sa fizičkom aktivnosti. U svakom slučaju, dobro sam uradio što sam prvo došao. Obavezno. Koliko smo sada, Božo, kilometara? 5. Koliko smo? 4. Dobro, za sada sve, ja bar mogu da kažem za sebe, nisam loš. Funkcioniše sve super. Da. I ova se osjeća dobro. Diše i radi sve kao pravi maratonac. Dobro je to što sam, evo viš, imam podršku. Ima podršku. Tako. Ovo je najoriginalnije, kaže, nemoj se sramotiš. Posle 4 km ja sam se osjećao dobro. Taj deo staze je lak, od Slavije niz Nemanjinu ulicu. Osluškujem organizam
srce mirno i nisam se zadihao. Ja se sjećam kad sam počeo, bio tačno 1. novembar, otišao sam u veslački klub Nadi Ciganliji i tamo su mi ponudili, imamo, kaže, i fitness i wellness. Sad mi nemamo srpsku reč za fitness i wellness, znači imaju da te spreme fizički, a imaju da te opuste. Da, veslački klub Crvena zvezda, raskošni wellness centar. Pa ako bih se ja pitao, ja bih odavde krenuo sa pripremama za polumaraton. Znači, relaksirajuće, bazen, ceđeni sokovi, masaža, toplo, udobno. Ali to je trajalo ni 5 minuta. Pojavila su se tada 3 udarna trenera, te su me tiho i bez uznemiravanja ostalih gostiju sproveli do fitness sale. Kod njih ne može nego kako oni kažu. Ovo je po nekom mom utisku, prvom utisku, mnogo ste ozbiljni i mnogo ste strogi. Za čoveka u 40-im to su ozbiljni zahtevi i mora da se sprema 5 meseci, je stvarno minimum. Hvala. Da se to sprovede. Dobro. Eto sa tom jednom rečenicom ja sam razoružan i spreman sam da slušam šta god da mi se kaže i naredi. Bez obzira na to što nisi na početku, mi smo dužni da odradimo jedan inicijalni test kroz koji ćemo da sagledamo tvoje početne karakteristike i prema tome napraviti program kojeg bi se ti trebao pridržavati i mi zajedno s tobom u narednom periodu. Milan Spasovski i ostali treneri su ozbiljno prionuli na posao i izmerili su me uzduž i popreko i dobro su me opteretili. Na kraju su izvukli parametre, dobio sam ocenu dobar 3. Nije loše, može i gore, a može i mnogo bolje. Najbitnije je da budeš spreman onda kad je najpotrebnije. Znači, da, baš tako, bilo bi bespredmetno da neku svoju top formu dostigneš, na primjer, na mjesec dana pre maratona, nismo ništa uradili. Gde smo sad, a gde je taj 17. april? I ovo je još uvijek super. Za 10. Dobar, može još. Još malo pogotovo. Sad smo tu na 7,5. Na 7,5 i za sad je sve okej. Do sad se držim dobro, mada mi se povremeno čini da idemo brže nego što bi ja voleo. Trčim na pravcu od Brankovog mosta prema hotelu Jugoslavija. Pored mene je iskusni Boža Štula. U neku ruku on je moj mentor. On mi je mnogo pomogao na početku priprema. I stvarno, krenuli smo od samog početka, tako reći od prvog koraka. Šta znači pravilno trčanje? Dodir na tlo s patikom sa 2/3 prednjeg dela stopa. Ajde sada. Ne podizanje mnogo nogu na dugim stazama. Ne mnogo. Otprilike, kad te neko gleda sa strane, kao da vučeš ti tvoju nogu. Znači, nisko pored betona. Trkača ne treba da čuješ. Vidiš? Vidiš? Ruke ne smiju da budu gore. Ne ovde. Ne tu nikako, nego otprilike pod uglom od nekih, od ovako, 45 stepeni. I još jedna bitna stvar, to je da se pola diše na nos, pola na usta. Da vi ne trčite za maraton, nego vi živite maraton. Živim, tako je tako. To je vaš život, vi sa trke na trku. Sa trke na trku imam velikih obaveza, stalno sam u pokretu. I sad puni 80 godina za koji mjesec? Za mjesec. Mjesec dana. Imao sam problema negde posle 2 mjeseca treniranja, kuk i unutrašnje prepone, išao sam kod lekara na ortopedsku kliniku. Posle 9 kilometra osjetio sam mali bol. Levo stopalo sam zabacivao na stranu. Taj bol dolazi zapravo od kuka. I taj bol osjetio sam posle 2 mjeseca treniranja. Pošto sam čvrsto želeo da izađem na polumaraton, bol sam trpeo, samo da ne prekidam trening. To se na kraju završilo posjetom lekaru. Uredno sam sačekao red na ortopedskoj klinici Banjica.
Sa druge strane vrata čekao me je raspoloženi poznati hirurg u belim klompama. Hirurg, koliko vidim, ima hobi, sakuplja noževe i slična sečiva. Vidim da hramljiš, šta te muči, na šta se žališ? Doktore, znači boli me kuk sa spoljne strane, je li tako? I prepona unutrašnja, odnosno to iznad butine. Ali to osjećam kada krenem da trčim malo duže. Znači, posle 10 minuta trčanja. A reci mi, jel te boli noću? Noću ne. Dobro, ajde da te pogledamo. U boks lezi i samo mi skini patike. Lezi na leđa. I to boli? Ajmo samo pritiskaš. Tu boli. Tu boli, ja? Dobro. To boli, da? Da. I malo ti ograničeno, aj sastavi noge. Znači, ovaj desni kuk ti je sasvim dobar, pristojan, dok ovaj levi ima malo ograničenje pokreta. Sad ćemo tu da slikamo. Dobro. Znači, ovo je, kako se zove, klasičan primjer preopterećenosti kukova. Znaš kako su ti se pojavile linije gore? Na oba kuka, ali više na levom. Tako da je to to. Morat ću da se odmoriš malo. Da se odmorim ili da... Koliko Ne, prilike da se odmorim? pa jedno 3 nedelje lepo. 3 nedelje? Doktore, pa to je meni previše. 3 nedelje da ne trčim. Iskočit ću skroz iz ovog režima i neću se spremiti za maraton. Ovo je tvrda podloga. To je tvrda podloga, godine, trening tvoj, trčanje, sve. Godine? Pa ne, Srednje doba. 40-ak. I još neka. Drago mi je što sam na stazi prepoznao Violetu. U ruci je držala limun i trčala je sama. Violetu naročito poznaju deca, jer ona ih muzikom i slikama zabavlja u Knez Mihajlovoj ulici. Za posao koji radi treba joj dosta kondicije. Trčite limun, da ne biste uzimali vodu? Da, apsolutno. I neki svoj ritam? Svoj ritam, da. Nije vam ovo prvi put da trčite, vidite? Ne, trčim već 10 godina unazad. Uglavnom volim da trčim i to je moja ljubav. Jel vi imate nešto da kažete damama koje sad gledaju vas, koje ne trče uopšte? Želim da im kažem da samo neguju svoju ljubav, ono što vole, da rade svaki dan, trče, pevaju i sve ostalo i onda će biti zadovoljni u životu. Dobar deo priprema za polumaraton ja sam odradio na Košutnjaku i najčešće sam trčao 3 puta nedeljno. Bože je uvek pronalazio nove staze i uvek je trening za nijansu bio jači od prethodnog. Namerno te vodim da trčimo i uzbrdo, jer trčanjem uzbrdo stiče se i dobra kondicija. A i sama staza Beogradskog maratona ima dosta uzbrdica. I sama staza i Brankov most i tamo do Zelenog venca, pa posle gore Kneza Miloša do Beograđanke, užas. Ali u redu, što se više napregnete na treningu, lakše će vam biti u trci. A to sam posle i video po učesnicima koji su trčali sa lakoćom. Imam 25 godina, iz Kraljeva sam, a trenutno živim u Beogradu. 25 godina i trči drugi maraton. Da, drugi maraton. Drugi put. Jeste. Sad, Ksenija, znaš šta, sve to nekako vidim, radiš sa smeškom i nerviraš me. Ja već počinjem se zamaram. Šalim se naravno, ali spremna si, jel? Pa recimo, da. Sada smo negdje 12 km, a? Sada imam 9 km do cilja. Znači, prošao sam pola staze. Bol u telu dolazi od nogu, jer one najviše i trpe. I moj savjet je, kada se pripremate za maraton, ne izbegavajte da trčite po asfaltu ili betonu. Mišići i skele treba da se priviknu. Naravno, važna je obuća. I naravno da je trčanje mnogo prijatnije po mekanoj podlozi. Ovo što ne vide ljudi, a to je koliko ti trčiš. Sjećam se da sam trčeći na Košutnjaku uživao bez obzira na vreme. Mada na istoj stazi doživljavao sam i teška razočarenja. Najlepša staza u Beogradu je upravo na Košutnjaku. Pre svega zato što je to najviša tačka, nadmorska visina u samom gradu. I najveća i najbujnija šuma, daleko od puteva, nema automobila, znači nema isparenja, nema olova. Sve to na jednom mjestu kad sabereš to je Košutnjak.
Međutim, to je i najranjiviji deo grada, baš zato što je priroda takva. Najteže mi dođe kada ponedjeljkom ujutru dođem na trčanje i onda zateknem ono što je ostalo iza ljudi koji su baš u nedelju izašli da roštiljaju. Znači, ne mogu da verujem da ljudi mogu toliki količinu, toliku kesa, otpada i svega da stave iza sebe kad završe to roštiljanje nedeljom. Imao sam mnogo gadnih trenutaka dok sam se pripremao, pogotovo kad je padao sneg, pa vidim da li da trčim ili da ne trčim, a ne ide mi se nastav, a po snegu je mnogo teže. Da. Užasno teško, bila je baš nezgodna zima. Ideš ono, jedan napred, pola nazad. Kad god mi je teško pomislim da li sam dobru odluku doneo i ono klasično šta će mi ovo u životu. A ovo je sad po snegu mnogo teže trčati nego kad je suvo ili duplo više mišiće angažuješ da opstaneš. Se kliza podloga. Za razliku od snega, kiša nimalo ne smeta trčanju. Jeseni i prolećni izlasci na trening podrazumevaju blatnjavu stazu i mokre noge. Ali to vam nimalo neće smetati. Kada imaš ovakvu aktivnost, baš po kiši je najprijatnije. I kaže Boža, maratonac kad se umoriš, nikad nemoj da gledaš dole u svoje noge, nego negde ispred. Brate, činiti se tu je, mi što nemamo ove rolke. Ali nema društva iz Slovenije. Da, ali... Ovdje uživamo jako lijepo. Stvarno? Šta kažete kad ste krenuli da trčite? Sa 50 godina. Dugačak je pravac. I ne znam koji smo kilometar, ali... Malo više od 15. Više od 15. I sve to zajedno. Sad malo mora se usporimo. Do kraja moje trke ostalo je manje od 6 km. Nisam više svež i odmoran. Teško mi padaju ovi dugi bulevari. Ali narod u stazu mnogo može da pomogne. To je zaista fenomen. Na svako bodranje sa strane, mi učesnici kao da dobijemo dodatnu snagu. Zato i treba trčati na Beogradskom maratonu. To je događaj. Prolazak pored Sava centra, dugi bulevar Milentija Popovića, 18. kilometar polumaratona. Kreće uzbrdica prema Brankovom mostu. Ja više nemam snage za razgovor. Nije mi do priče i ne gledam prema kameri. Borim se. Bol se javio u predelu grudi, bole vas kukovi, mišići nogu, leđa, u stvari ništa određeno, ali vidite da ste slabi i istrošeni kao baterije. Još 2 kilometra do cilja. Tada sam već znao da ću istrčati ovaj polumaraton. I to bez pešačenja, što mi je jako važno. Iskren da budem, očekivao sam to kao i oni koji su mi pomogli da se spremim. Na 3 dana pred polumaraton ja sam ponovo provjerio svoje sposobnosti na testu u sali veslačkog kluba Crvena zvezda. Kada sam počinjao 10. novembra, uradili su mi prvo testiranje. Obavezno sada da pogledate kakvi su efekti 6-mesečnog redovnog trčanja. Telesna težina, na početku 94, pred maraton 92 kg. Obim struka 104 cm, pred maraton 98 cm. Obim bedara 110, a pred maraton 104 cm. Procenat masti, na početku 15,8, a sada se smanjio 13,9. Puls u mirovanju 64, pred maraton 56. Puls u radu 125, pred maraton 92. I fitness, potrošnja kiseonika 41,9, a na kraju povećana 45,9. Znači, odlična priprema. Hvala ti, Božo. I posljednji metri. Ostalo je još samo da prođem kroz cilj, a to je i najlepši trenutak. Bolovi prestaju, kiseonik se vraća u pluća, osjećate se kao pobednik. Bravo Jovane, Jovan je junak.
Generalni sponzor emisije Sasvim prirodno. Swiss Lion Takovo. Snaga Srbije. Sve zajedno, žestok napor. Zadnjih 5 km misliš da ćeš odustati na svakih 10 metara, to ti prođe kroz glavu. Na kraju prođeš i srce ti je puno. Nisam ovo uradio da bih sebi nešto dokazivao, između ostalog i to, ali bi mi prečist cilj bio da svi ostali vide da je to moguće. Kaži sebi, ustani, treniraj i strči polumaraton. Na 24. Beogradskom maratonu prijavljio se ukupno 1828 učesnika, od kojih je 354 stranaca. Znači, imamo 1474 u ovom trenutku spremnih Srba, muškaraca i žena. Samo toliko u zemlji koja broji skoro 8 miliona stanovnika. Zato sam trčao ovu trku. Da i vi ostali vidite da možete. Ako sam mogao ja, možete i vi. Ako vam je mnogo kilometara, onda nađite sebi svoju dužinu. Ili nađite sebi disciplinu. U svakom slučaju hodajte, trčite, radite šta god, ali neka to bude bar 3 puta nedeljno. Evo, obećajte sada bar da ćete probati. A to je već nešto. Jao, Mange, blago tebi što ne moraš da trčiš maraton. Znači, uzdam se u tebe, treba da budeš tu ili ispred ili iza mene, ne moraš da me pratiš u stopu, ali budi mi tu negde. Da preuzmeš malo negativne energije od mene, malo ovog umora, da me spasiš. Jadan sam ja, maratonac, kada se uzdam da će pas da mi pomogne u svemu ovome.